mi smo toliko bliski u svakom pogledu, a posebno šopci koji žive u Srbiji sigurno da se ne razlikuju običaji mnogo. A drugo, to je toliko mala razdaljina da su naši običaji jako, jako bliski. Jezik, kultura, tradicija, sve je toliko blisko da mi se baš dobro poznajemo. Hvala, jednog. Molim, hvala.